Pozdrav Vlada Baćo, evo nas u Valjevu, legendarna kafana kod Bore. Ovdje smo Mira malo da proveri kako su, šta su pravi srpski ćevapi, kobasice, vrat i živa pljeskavica. Pozdrav, dragi gurmani. Danas jedan poseban specijal, sa mnom je Paketo. Nalazimo se u legendarnoj kafani kod Bore u Valjevu. Paketo, ja neću nešto previše filozofirat. Ovo je bio plan već dugo, dugo vremena od kad se ti i ja družimo i rekao si mi da moram ovdje doći, ako ne zbog žive pljeskavice, onda zbog ćevapa koji bi trebao biti najbolji srpski ćevap. Pazi, ali srpski. Da, da. Ko srpski kafanski. Ja ga definišem kao kafanski. Ko mene gleda, ko prati, zna da svuda pominjem Boru, više klipova, u svim podcastima sam pričao o Bori, znači ovo je moje mjesto. Ovdje jedem 30 godina unazad i legendarno je, ima par svojih specijaliteta, mislim da su ono najbolji ćevapi, što kažeš, srpski ili kafanski ćevapi koji se mogu pojesti. Imaju par nekih stvari koje su autentične, kojih nemaš svuda i u stvari ako ih imaš bilo gdje, a to je za početak živa pljeskavica. Znači, ovo je nešto što ja ne znam da si imao prilike da jedeš ikada. Ne, ne, ne. Liči mi zapravo na varijantu tatarskog. Pa to jeste, znači to jeste tatarska, ovdje to, mislim, tatar. Nije tatar klasičan, ima naravno. Tu luka, malo začinjeno je paprikom. Probat ćeš ga. Ovo je hleb autentičan. Znači, pazi, ovdje ima jedna stara pekara, kod Miluna se zove, radi do 10-11 ujutru. Mislim da sam čak i čuo. Da, imali su pre neka sjajni burek, ali čovjek mator pa više ne pravi. Po bureku, tako je. I sad on ide ujutru, kupuje svako jutro hleb i onda ga ovdje sprema i sprema, tostira ga za živu pljeku. A inače, kažem ti, Bora je ovo ti je treća generacija. Upoznao si Marka, on je sada unuk Bore, znači bio je Bora, pa je bio Raša, pa je bio Marko. Znači, ovo je treća generacija čovjeka koji vodi ovu kafanu. Od kako znam za sebe, znači od kako je deda bio živ, to ova kafana je uvek puna i uvek ista. Znači, ćevapi isti. Meni ovo zapravo izgleda kao neka srž srpske gastronomije. Tako je. Kako je Niš, ono što smo mi obišli, tako je Valjevo. Tako je. To je zapravo zapadna Srbija. Tako je. E sad ovo mjesto kaže Valjevo, od Valjevo, znači mi smo na par kilometara od Valjeva, a ovo se zove, mjesto se zove Sedlari. Znači ovo je faktički selo pored Valjeva. Okej. Okay. Ali kaže ti Valjevo. Junetina, je li tako? Tako je. Bilo bi problem da je svi. Zato je kažem. O, dobro izgleda, drugačija struktura nego tatarski onaj koji sam ja jeo i na krupnijem ljevenog povijenu. Tako je. Možeš imali? Ljubavno. Poslovna priča. Da. Nema ove veze sa tatarskim. Nema. To je, kako kažem, ideja. Konceptualno je da je to, ali nije, ne. Po ukusu nije, kako, to kako. Nije to. E sad, fora je u tome što ti ovo ne možeš da uporadiš sa nečim drugim. To jeste konceptualno tatar, ali po ukusu ovo je nešto što ja, bar nisam imao prilike da jedem i da ga uporadim sa nečim. Znači drugačije od svega ostalog. Kao što sam rekao, ovdje je fokus na luku, na crvenoj paprici, ne znam što još ima, ali nema onih, ne znam, 13 komponenti koji idu u tatarske, znači nije toliko začinjeno, više je po meni ovdje priča na mesu. Tako je. I svježe meso. Mislim, ovo mora biti vrhunsko meso svježe da bi zapravo uopće radio, mislim, ko bi riskirao sa... Tako je. Evo ti taj specijalist koji se služi ovdje posljednjih, otkako postoji kafana, 40 godina. Evo da vidite kako to izgleda. Znači, doslovno, sirova pljeskavica marinirana. Sad će ljudi naravno pisati, ali po zašto, meni... Zašto jedete živo? Da, ali po meni ovo je specijalitet, nema tu šta. I vidi se da je kafana jebate, znaš ono, svježi kruh, zgrilan, nije tost, nije... Tako je. Na roštilju. Točno. Da, apsolutno. E sad vidi, imaš ovdje čak u centru grada, u centru grada ima ćevapčinica kod Peđe. To je drugi sin od Bore.
I oni imaju kao fast food, ove, isto meso, isto sve, samo što su pljeskavice i, i u lepinju, znači za, za poneti. I oni su imali, ja ne znam da je dalje imaju, mogu se dobiti živu pljeskavicu u lepinji. Ujebo to. Znako toplo, vruće. Da, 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 da. Znači, lepinje se izvrši, stavite živu pljeskavicu i serviraju u lepinju i jedeš to. Pa to je... Čekaj, to se još može sam probati ili... Ja ne znam da li dalje imaju, možemo prođi, možemo prođi da vidimo. Znači, tu su, možemo prođi da vidimo. To je ista, ista priča, znači isto meso, isto sve. I ono što mi se sviđa, spomenuo sam i za Valjevsko pivo, da je to jedna od rijetkih pivovara koja je ostala ono, domaća. Jeste. Znači, koja nije postala vremenom industrijska. I stvarno ima drugačiji okus. I provadioš. Da. Malo je gorčija, da. Znači drugačije, možda se svidi ili ne svidi. I miris je drugačiji. Da, ali je drugačije pivo. Te sada, te industrijske piva, ovo je moja teorija, oni su svi nekako... Svi su, sva su mi ista. Sad mi poređaš na sva domaća piva, ja ne mogu probati šta je... Da li neka razlika, kao je ovim se ukus više sviđali, potpuno mi je nekako da, isto. Ali ima i tu istu da. Liniju da opusa. A ovo pivo mi je, ima svoj ukus. Ima, ima svoj identitet, da. To je to. Da. I dobro mi je. Podsjeća me na te malo starinske pive kako sam nekad pio. Eto, to je to. Prije 20-ak godina. To je jedna pojena. Bežimo ovdje, vidiš? Evo ljudi, došla je hrana, igra se Bagido malo sa kajmakom. Našao sam potočić ovdje jedan pa sam ga samo da ga pokazujem kako beži malo. To je ta pljeska njihova legendarna, ili? Advokatska. Advokatska. Da ispričaj ljudima čisto da znaju zašto advokatska. Legenda kaže. Dolazila je neka grupa advokata i poručivali su to, jesi imali su zahtev šta hoće, ne, 40 pljeskavicu od toliko i toliko će vapa lupa, 15 će vapa, onda su rekli stavi luka, stavi, ne znam šta su oni sve stavljali, šta su tražili da se napravi, ovi su im pravili u kuhinji, oni su ponavljali, ponavljali, ponavljali i ušlo je u upotrebu kao uz termin advokatska pljeskavica, mada nikad nije došla na meni, samo ljudi koji znaju umeju da poruči to. Ovo je preporuka kuće, poštena piletina, odnosno batak zapravo. Da, batak, pazi, ja ga prvi put probam ovdje, hoće sad da bude premijera. Da, sa kajmakom, u kajmaku. Da. Sad ću da imamo šta kaže. Hoćeš da ti prebacim? Ajde, pa mislim pola ću čisto, prebaci. Ajde, izdržim. Na kajmaku je, što je uvijek bonus, plus, dobar. Pošto ima ovdje dosta kajmaka, malo ćemo da ga dodamo sočnost. U, stari moj. Inače, kajmak je mlad, domaći, pravi. Skužit ćete ga odmah kada ga probate, okus, vidi se da, da ono... Da, na prvu se, na prvu ga vidiš, ono, čim ga zagriziš, ovo je batak. Da, da. Komedi, evo te, komedi. A šta da ti kažem? Gotovo. Od toga da je ono ultra sočan, osjeti se i taj grill, drveni ugljen. Kajmak još dodatno ga ono diže, ma ne ono, fenomenalno. Znači, vjerujte mi, ono, dobra preporuka. Ok. Ja bi razum da uzmo ćevape sada. Ajde. Neka budu ćevape. Pazi, s ove strane su klasični ćevape, vidiš? Mhm. Pazi, viš kakvi su? Jesu, tanki, tanki i dugački. Tako je. Ajmo vidjeti kako izgledaju. Dobro. Iskužio sam, ovdje se ćevapi naručuju po komadu. Ne, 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 na 10, 20, 30, 10, 20, 30, pa to je to, znači to. Mislim, možeš i 5, naravno. E, vidiš, znači on je tanak ćevap. Je. To su tanki ćevapi, sočni. Jesu, još su tu blago roskasti izvana, znači ono, nisu do kraja zatvoreni, jel? I jedeš ga celog, ja. Da, da, ja isto. Jebote, baš to, imaju poseban šmek, znači, to je to. Ne možeš da ga uporediš sa drugim ćevapima. Ma kakvi, kakvi. To je baš pravi, što si rekao, kafanski ćevap, srpski ćevap, druga priča, drugi okus. Smijem da sručim. Može, može. Sručit ćemo. Nema problema, hvala. Malo smo se pojačili kremenadlom, jer uplošili smo se da neće biti dovoljno. Ja kažem, Miro, nemoj, on kaže, ma daj. Znači, ja
Ja sam se inače pripremao za ovu emisiju, jučer smo malo jeli, ali danas nisam dorčkovao jer sam znao da će biti ubijačina. Predlažem vrat ili kobaja? Šta? Ajmo vrat. Obožavam vrat. Recimo u Srbiji, pogotovo u Nišu sam naučio da vrat može biti sočan, da ne mora biti opanak. Znači ljudi, svinjski vrat, ajmo vidjeti. Lijepo pečen. E, vrat je moj stil hrane. To je već po ovom guštu. Sad ćemo napraviti nešto. Stari moj. Mm-hmm. Čevapi su mi dobri, jako dobri, ali vrat... Mm-hmm. Druga dimenzija. Kobaja? Češ da ga... Ajde. Ne. Znači, ovo su one debele njihove, imaju kao i tanke, one roštiljke, pretpostavljam. Tako je. Koji miris. Ljudi, koji miris. Znači, kužite odmah da je domaća kumbasica. Evo, domaći nam je sad otkrio tajnu, radi se 90% svinjetina, 10% juretina. Znači, baza svinjetina. Ozbiljna priča. Ja ne znam, je li to normalno kad dođeš u Srbiju, da ja stalno želim kajmak mazat na sve. Ja se znači, to pitam, uvijek nekako krene ruka sama. Da, znači ne razumijem, znači to ne radim. Ruka, znači ja jedem i onda ruka kao samo ide po kajmaka i ja uopšte ne znam šta se dešava. Znači. I to se stalno pitam. Da, i još uvijek kako se to topi. Pa drago bi da to nije samo moj problem. Ne, pa evo, cijelo vrijeme se topi, jebate. Kobaj se isto pfe, ono... Za sad vrat, pa kobasica. Je, sad pazi, hoćeš da probamo karamelu? Ja ovo nisam probao do sad. Ajde. Isto. Nareži nam onako degustacijski. To je to, uzimaj. Uče svinska karamela. Premijerno. Premijerno, da. Mislim da je ovo i prethodno marinirano i sve. Da. To je presočno da bi bila ono samo bačeno na roštilj. Vrlo sočno. Cijeli se mast, ali to je ona slatka mast. Dobra. E, pazi. A, ništa, gle. Sad, realno, ili ražnjić ili pjeska. Da. Ajde, ražnjić ćemo, ne? Ajde, tu se namestio nekako. Evo, ja ću tebi ovako. Može, to je to. Tako. Tu ga baš jako roka roštilj. Dim. Osjeća se. Jel da? Da. Osjeća se grelo. Da. Kajmak se maže redovno. Morat ćemo da pojačamo. Hoće da je rasečemo u jednu. Ajde, daj. Znaš šta, gledam je cijelo vrijeme. Ako je to advokatima dobro, bit će i nama. Ujebat, ima luka unutra. Stari moj, pa to je puno luka. Da. Advokati su tražili solidnu luka. Je. Da, solidnu luka i solidno sočno. Da, i paprike, ja bih rekao. Ne, nije. Da, jeste, ima i paprike. Jebote. Da. Onak malo kao svježe paprike. Luki paprika, da. E sad, meni ovdje...
opet nije ništa novo, ali ja ovo. Ovo. Da, ne. Sve u redu. Ovo je baš posebna priča. Znači, ova svježa zelena paprika, da, luk, tako je. Više onako blago hrskavo, malo svježe unutra, daje taj okus. Pljeskavice se doslovno ono topi ustima, koliko je sočno sve. Znači, na pljesku, vrat i kobasicu došao bi uvijek. Čevapi su mi zaista posebna priča, ne mogu se s ničim uspoređivati. Velika preporuka za njih, da probate nešto drugačije, da vidite i drugu dimenziju čevapa, da ne mora sve biti sarajevski, kravnički. Ali ove, ali kobaja i vrat su na poljima kobaja i vrata nešto što je... Tako, i ova piletina ubija. Piletina je... Čevap, malo, on se inače, sad kada ti ga serviraju, samo čevap, on dođe sam u soku ovome, pa bude sočniji. Aha, ako ga uzimaš, malo ga... Okej, okay, probat ćemo. Sviđa mi se ta varijanta što je tanak. To je to. To mi je okej, okay, da, drugačije. Pa Kito, predložio si mi čisto da prvo ove palačinke, jer je ono domaća varijanta, kako je, ne znam, baka, mama radila, da, tava. Znači, ovo je džem, pretpostavljam, nekakav pekas. Džem, eurokrem. Eurokrem. I oras. I oras, evo, ovo je klasika. Oras i šeće, pa ne može klasičnije. Da, ne može klasičnije. Prije nego što probamo palačinke, čisto da kažem nekav svoj rezime. Mislim da ovoj kafani ne treba zaista nikakva reklama. Hrana priča dovoljno za sebe. Ono što bi mi preporučili, Paketo i ja definitivno, to su čevapi, vrat i kobasica. I kobasica i piletina Piletina kao novina iza mene. Da. Koji dolazimo ovdje, ono... Tako je. To su definitivno 4 top jela koje bi mi preporučili. Mene su oduševila, a ono što je najbolje od svega, što su cijene smiješne. Izvini, živa pljeskavica. Da, tako je. To je ovo... Probajte, posebna priča. Nije tatarski, znači probajte, govori 1000 jezika, a što se tiče čevapa, kao čovjek koji zaista je probao čevape posvuda, nemojte očekivati Bosnu, nemojte očekivati Hrvatsku, očekujte srpski kafanski čevap, skroz drugačiji, juneći je, isto odležavano meso, ali opet tanki, daje taj neki svoj šmek, čar, drugačiji, posvuda. I posebno je, posebno po meni, sočnost, znači valja, on dođe sa ovom... nije ni sos, ali dođe sa sočnosti ispod. Tako. I onda ga malo umočiš i to je obavezno. I možete ih pojesti ono, doslovno 10, 20, 30 komada, pošto je neka manja gramaža. 150 grama i 10 komada, tako da može se pojede puno. Ajmo probati. Ajde. Bakine, mamine, palačinke, to je to. Neću više ništa govorit, samo ću reći, dođite kod Bore u Valjevo, imate lijep autoput, dobru cestu, isplati se, doći ćete u pravu narodsku kafanu gdje su cijene smiješne za ovaj nivo izvedbe kvalitete, usluga dobra, ovo je po meni stara Srbija. Mislim da ćete uživati, zapratite nas definitivno na svim mrežama, zapratite Pakita na TikToku i Instagramu i gledamo se u idućoj epizodi Gastro Tražilice. Pozdrav iz Valjeva. Pozdrav.